Porodici Rofa B92 izveštavala je letos i tada je Skupština opštine Titel uputila jednokratnu pomoć u hrani. Međutim, ove zime porodica Rofa teško sastavlja kraj sa krajem jer jedva da imaju za hranu i ogrev. Više niko me ne zove, ni za ugalj da tovarim, ni da cepam drva. Nema ni narod, ni para. Kad mu kažeš cenu, on skupo je. Onda spustiš cenu pa radiš za bagatelu. Da imaš samo za jedan dan leba da imaš. Porodica Rofa dobila je i prinovu malu Jovanu koja ima samo 2 meseca. Snežana Rofa kaže da je sreća što beba sisa, inače ne bi znala kako bi je prehranila. Pa ja sam mislila da tražim u opštinu za Jovicu posao, pa su rekli da nema. I išla sam za taj materinski dodatak i rekli su mi da nemam pravo nikakva. Ja sam rekla iz Novog Sada da sam dobila papir da imam pravo. E, on kaže po novom zakonu kao da nema. E sad za nju, ona je mala, nemam ni pelena da kupim, snalazim se kako znam i umem. Zoran i Vojislav ne idu u školu jer nemaju zimsku obuću, dok 17-godišnja Aleksandra, koja brine o domaćinstvu, kaže da poslednjih dana ni ne kuva jer nema šta. Pa kad imamo ono, kuvamo, a kad nemamo ono, ništa. Vole bi da idem u školu. Se drugarimo, da se družim. Ma ne idem baš nekako u školu. Ne idem mi se ono u školu. Bojišo bi da radim nego to škola. Porodica Rofa je jedna od skoro 300 titelskih porodica koje žive na rubu egzistencije. Oni ostvaruju 6.970 dinara mesečno. To je porodica sa 5 i više članova. Materijalno obezbeđenje porodice po zadnjim nominalnim iznosima iz ministarstva za 5 i više članova iznosi 10.820 dinara. Znači, pošto tu postoje radno sposobna lica, oni ne ostvaruju pun iznos. Porodica Rofa se svaki dan bori kako da preživi, a u trošnoj kući koja jedva može da se zagreje, teško je razmišljati o školovanju svoje dece. Otac i majka traže samo da se zaposle kako bi mogli da prehrane svojih 8 dece.